jebem. Šta to ovo šta zove? Onako je. A mora li bez sovanja, a? A nema re, bez sovanja. Šta radiš ti, ona Sabina? Aha, a mora li bez sovanja? A mora li bez sovanja? A bez sovanja, nema re bez sovanja. A može li bez sovanja? Ne može, ne može. A mora sovanja? Ne može. A mora ne može, kjeri. Mora li ko insan? Ne može. A? Ti insan, jel? A evo, ti može li bez sovanja? Može li bez sovanja? Ne, ne može bez sovanja. Dobro. Znaš. Ja tebi dobro, neću hač. Ništa, ja tebi neću ništa opsovat. Pa dobro, haću, ti si najpogrešnijem opsovo, to ti ja garantujem. Dobro, ja najpogrešnije. Tebi ništa. Je, ja tebi ništa neću opsovat. Ja tebi ništa neću opsovat. Bogan. Bogan, ništa, nek si mi živ, izdrav i to je to, ništa više. A i ti da si živ, izdrav, ali ne zabiš. Dokad se ne sretnemo, ali pošto te... Pa evo, ajde sretnemo odmah, evo, sve odmah da sretnemo. Pa hajde. Evo, hajde, dođe, evo, ja sam na Grbarcu. Evo, a djece. A pred tvoju kuću, hajde, evo, 100 metara. Evo, dođe, ću ti kaš kad sretnemo, evo, odmah, hajde. Pa hajde, dođe, evo, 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 vidio sam ja, evo, hajde, dođu. Pa evo, i ja sam, evo, ti kaš kad sretnemo. Pred kuću, zoveš policiju. Pa jebem ti, mater, u gusu, ti, pičkurina, odmah. Nemoj psovat. Dobro, dobro. Vidi ovo, samo da ti nešto kažem. Pošto ti ajde, ne smiješ hodat, to svi ja, čitavo Sarajevo zna. Jebim li ti majku, sisu, ti nećeš, znaš, kome ćeš te manipulacije. Daći ti 100.000 maraka, prođi kroz čaršiju. Evo sutra ću ti proći Ramizan, eto. Eto. A smiješ evo, evo a ljudi, evo ljudi, evo ljudi. U live ću palit, djece. Eto. Odakle ćeš upalit live? Ti ćeš mi govoriti tada kreću palku. Ajde, reci mi, odakle ću palku, eto, da dođe. Pa ja sam ti svaki dan u gradu, keruša jedna. Ma ti si bolan u gradu. Ti si pruka jedna. Ti ne smiješ iz kuće, bolan. Ti ne smiješ izaći iz kuće. Pa da ću ja tebi. Da ću ja tebi za to. Vjeruj mi. Pa kad? Aj, kad ćeš mi dati? Aj mi reci kad. Pa da ću ja tebi, vjeruj ti meni, kad ću ja tebi dati. Pa kad ćeš mi dati? Ajde, reci. Pa evo sutra ću ti učiniti. Ne, Mirza. Mirza. Radi mene, Mirza. Radi mene, alati, nemoj, Mirza. Ne treba ti zati. Ne, Mirza. Neću. Mirza, zađi, Mirza, molim te. Mirza. Mirza. Mi, djece mi. Paču, ne, paču. Nemoj, paču. Pa jebo, bolam. Nema vas, stanite, volim vas, stanite, volim te. I Mirza isto zna da je preletio nekad alat, molim. Mirza. Ja samo njemu, nisam ja njemu ništa opsovo, ja samo njemu kažem, ima priliku, ali je čovjek da izađe iz kuće. Zašto, Mirza? Mirza. Benga, ti znaš da tebe je tvoj Mirza. Pa ti moraš... Pa nemoj, brate, pusti, nemoj, vidi. Nisam mu ništa, ja... Pa ti ćeš umrijet, nemoj, brate, nemoj to, ja sam... Zapamti. Od strana. A, Mirza. Dobro. Mirza. Mirza. Nema. Šta se po meni gura? Benjo, ti si... Ja tebe volim i uvijek sam te volio, a ja ovom gospodinu Amiru Pači neću psovat. Kad se sretnemo, samo... će mi mora tu facu reći da što mi suje oca mrtvog i brata, a zato nema izvinjenja. Čekaj, vidi ovo, brate. Da ne dajem ti brata i oca. Nemoj, paču, da molim te, jel će opšla ček, vidi, paču. Mirza. Eto, ja ti nisam molim. A zapamti šta sam ti rekao. Pa ti znaš da ovo nema izvinjenja, faču. Znam. Mirza. Ja. Znaš da nema izvinjenja. Samo znaš šta je kod tebe problem, Amire? Što ti niđe ne izlaziš. Trebaš pa niđe, malo izaći s ljudima. Trebaš malo izaći. Mirza, bila ne bio. Mirza. E, pičkurino, jedna, pa ja sam ti svaki Mirza, dan. Mirza, pa što to radi? Ja to? Zovem ja u live. Ja, te ne ja vas sve jednom zovem u live, pizdurino, jedna. E, bez pa te manipulacije. Mirza, vidi ovo, halo, bila ne bio. Nema ga, vidi. Poslu i meni, nemoj to raditi. Ja ću samo reći ovu. Brate, nemoj ti, ja sam njega pustio, nemoj ti rad to. Ja i ti kad se sretnemo, pa ćeš mi brata mrtvog i nijazove kosti osoba tu živo.
Tipke, tipke, ne, tipke, ne, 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 bro, ti ti s njemu suad, opsovo nisi trebao. Ne, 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 nema, evo, vidi ovo. Jebe, nema, majku, nema tu šta nema, bro, suada, ti suada nisi trebao. Na mrtvo, Allaham. I ti spogriješio. Hajde odmah, hajde, do, hajde, pa, hajde, se vidimo i ubij me. Evo onda, ja te zovem ti kad steće. Pa zovno si me prošli put, preći su pa mi zovno policiju. Jesi se ti nebitan keru. Izaba, jel se ti, jel ti mene buraz, poštiješ, brate? Pa buraz, da ti ja ne sam ušao, brate, kod tebe u live, ja sam faču mutirao na tebe. Brate, ti u mom live se raspravljaš. Ja tebe poštijem, brate, ne raspravljaš. Nek si ti meni živi zdrav. Nek si ti meni živi zdrav. To radi. On, kako se zove, ja njega, ja njemu kajem javno, to zna. E, pa ti odeš kod njega, buraz, pa nemoj, nemoj, buraz, nemoj, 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 ja se ponašam, evo, ja ti, Pačo, tebi, kad se vidim. Slušaj me, aj vidi ovo, Mirza, aj ti ja sa mnom završiš, vidi ovo, stani. Aj sa mnom ti završi, sa mnom ti završi, pošto je ovo tvoj live, Mirza, pošto je ovo tvoj live, ti se ponaša kako hoćeš, sa mnom ću ti završiti. Evo, djece mi moje ome sekunde, ja radi za mi. Ja, evo, koliko ima ljudi, se. Ajde, evo. Dobro, dođemo, dobro, ja, svi, čoka, djece mi moje. Evo, pošto ajde, si izaži, ti taj, pičko jedna, jer ja, ti si najveća sramota grada Sarajeva. Ja se bojim tebe sretnično namrtko rada. Mi smo izađi, mi smo. Evo, zapati šta pa ti rekao. Evo, ljudi, ovdje, pa nemoj to raditi, izađi, bojem. Zapati, skurino jedna, kjeru jedan, pa ja sam te branio. Nisi smio na šetnju izaći, pičko jedna, kome je foliraš ovdje? Ljudi su te bili, bio te od vike te si bio, protestivo te bio, kjeru jedan. Da mem, pa ti, vidimo se pa mi, ti si jedna pička, već se promovišeš. Ja ne smijem, pa ja se svaki dan... Joj, perhana majko moja. Ma šta će meni pod... Smije da izađe. Ja ne psujem, ja sam samo rekao ono što je on meni opsovao, moći će mi samo reći u facu.